satisfakciju za naš rad, to je što građani prepoznaju težak, mukotrpan, ali celishodan rad i Aleksandra Vučića i Vlade kojoj je na čelu, pa i nas iz Srpske napredne stranke. Da se rukovodimo onim što je precizno i jasno definisano u Poslovniku o radu Narodne skupštine. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Zahvaljujem, gospodine Rističeviću. Gospodine Nogo, vi ste želeli povredu Poslovnika? Repliku? Niste pomenuti, gospodine Nogo, ni jednog trenutka. Vraćamo se na raspravu. Reč ima narodna poslanica Nataša Mićić. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, predstavnici ministarstva, gospodine predsedavajući, zaista je postalo simptomatično da mi poslanici provedemo više vremena i ukažemo više pažnje prilikom utvrđivanja dnevnog reda. Ne kažem da to nije važno, ali danas smo tome posvetili 5-6 sati vremena da bismo onda o temi dnevnog reda, o 44 spojene tačke, imali ukupno vreme od samo 5 sati plus, dobro, govori ovlašćenih predstavnika. Prosto to nije logično i zaista nema veze sa parlamentarizmom. Nadam se u buduće da ćete, kad dođe do ovakve situacije, poslanička većina barem predložiti duplo duže vreme za raspravu, kad je ovako obiman dnevni red. A kad se inače na dnevnom redu ove Narodne skupštine nađu tačke koje su veoma važne, kao što je pravosuđe, kada mi, poslanici koji smo pozvani i izabrani da svojim odlukama ovde uređujemo pravosudni sistem, ili kad smo pak pozvani da učestvujemo u odlučivanju oko izbora nosilaca pravosudne funkcije, onda najmanje što možemo da uradimo jeste da pokažemo svest, ako je imamo, odnosno neke možda i nemaju, koliko su reforme pravosuđa zapravo do sada ukupno bile slabe i koliko daju slabe rezultate. Te reforme su prvo spore, onda su nedovoljne, onda često idu pogrešnim putem, a da ne govorim o toj situaciji da je totalno anticivilizacijski da mi političari, predstavnici partija, uopšte učestvujemo u odlučivanju o pitanjima izbora nosilaca pravosudnih funkcija. Bilo da se radi o sudijama, bilo da se radi o predsednicima sudova ili o tužiocima. Prosto to jednostavno, nema veze što to je potrebno da dostignemo zbog akcijonog plana poglavlja 23 kojim usaglašavamo naše pravo sa pravom Evropske unije. Potrebno je da menjamo ustav. Prosto nije civilizovano da partijski ljudi, naročito partije koje su na vlasti, dobijaju priliku da utiču u izboru nosioca pravosudne funkcije. I tu ponavljamo neku tradiciju gde su te partije na vlasti uvek starije nego institucije. Jer od koga će? Uglavnom će da traže, jel tako, informacije od partije. I od institucija, ali pre svega od partije. I tu trpimo štetu i građani, ali i mi opozicione stranke. Prva tačka dnevnog reda jeste predlog o izmenama i dopunama zakona o sudijama koji je podneo jedan narodni poslanik i mogu da se složim da kažem da naravno ne mora uvek vlada i da je bolje da ponekad se i neki predlozi zakona koji predlažu narodni poslanici stave na dnevni red. Ali ne mogu da se složim da je to tako mala izmena da je dovoljno da jedan jedini poslanik, ne razumem zašto to nije barem poslanička grupa ili poslanička većina predložila, ili barem grupa narodnih poslanika.
ili barem predsednik odbora za pravosuđe, mislim, ali prosto je to neverovatno umanjivanje, znači. A nisu tako nebitne te promene, znate. To skraćivanje mandata sa 5 godine na 4 godine da bi se dalo na značaju Vrhovnom kasacionom sudu, ajde, može da bude sporno, ali ajde da kažemo i ne mora, da bi bila bolja frekvencija. Ali po meni je stvarno sporna odredba po kojoj mi ovde poslanici, znači zakonom dozvoljavamo mogućnost da oni koji su navršili svoj radni vek mogu da produže da rade sve dok traje funkcija predsednika suda. Pa što, malo li je i u ovoj državi nemamo dovoljno sudija, tužilaca, advokata, pravnika sa pravosudnim ispitom, pa nisu to neki koji odlaze iz ove zemlje. Imamo toliko školovanog kadra sa iskustvom iz... I zašto bi mi umanjivali šansu nekom drugom da postane predsednik suda, koji će možda... Dok ovaj završi svoj mandat, možda neće imati priliku, možda će on navršiti svoj radni vek. Naprimer, priča. Zašto bismo umanjivali šansu? Zašto bismo vezivali ruke Visokom savetu sudstva da bude ograničen u tom pogledu da ako neko hoće da produži, iako je ispunio radni vek, da on to može da učini? A potpuno nerazumno i neracionalno. Pogotovo u zemlji koja ima dosta pravnika sa iskustvom i sa položenim pravosudnim ispitom, ima ih i na birovu, ima ih i sa iskustvom. Ne vidim potrebu, apsolutno. Dalje što se tiče izbora tužilaca, isto mislim da mi to apsolutno nismo pozvani, niti bi trebalo da me interesuju biografije, niti bi trebalo da me interesuje na koji način se to boduje, zato što to jedino i isključivo može da radi struka. Jer ne mogu ja da ulazim ni u pitanje kako su ti poeni uopšte, da li je to pravično opredeljeni broj poena. Razumete? Dakle, samo struka, isključivo struka. E sad, pogledajte sad u kako smo još situaciju dovedeni. Je li u septembru 2015. raspisan konkurs za 55 javnotužilačkih funkcija? Je li tako? Ili 85, je li tako? E, i mi smo samo jedan delimičan broj od septembra 2015. i danas biramo samo još 30 i nešto, mislim 33. Pa pazite, koje je to vreme? A pazite... Uzmite u obzir da u ovoj zemlji nedostaje svaki peti tužilac je upražnjeno mesto. Svako peto tužilačko mesto. Je li to tačno? Je li tačno da nam nedostaje 117 tužilaca ili zamenika tužilaca? A onda svaki taj tužilac ima skoro 1200 predmeta. Je li to tačno? Pa onda zašto je došlo do tog uskog grla, do zagušenja? Onda kako radi ova država, kako rade ti organi, kako smo dozvolili da toliko ljudi nedostaje na tako važnim funkcijama da bi ovaj pravosudni sistem mogao da funkcioniše? Vrlo prosto i vrlo razumno pitanje. I mislim, stvarno tražim jedan minimum objašnjenja. A onda dolazimo na tačku 11, koja je za nas iz Liberalno-demokratske partije veoma značajna, zato što je za nas suočavanje sa prošlošću, a izbor tužioca za ratne zločine jeste jedan od preduslova da budemo pravednije društvo, da možemo da se pomirimo sa susedima i da uživamo u dobrosusedskim odnosima. Zašto smo godinu i po dana čekali na izbor tog tužioca za ratne zločine? Zaista neshvatljivo. Evo, mi smo dobili u aprilu predlog vlade, je li tako? Dok je Državno veće tužilaca u septembru prošle godine predložilo vladi, predsednik vlade je rekao da će početkom novembra, podsetila sam se tih izjava, da će biti izabran početkom novembra.
da bi onda rekao krajem novembra, da bi onda početkom decembra rekao do nove godine i na kraju evo nas sad već sredina maja, znači godinu i po dana mi nemamo tužioca za ratne zločine. To je, mislim, šta ga je sprečavalo? Pa makar nam duguje neko obrazloženje, neko objašnjenje, nisu dovoljne samo te dve biografije. Moramo da znamo šta je to. Ispade na kraju da je Narodna skupština bila najefikasnija. Jer smo evo zakazali sednica je zakazana, našla se na dnevnom redu 11. maja, a vlada je podnela taj predlog 25. aprila. Znači, ja smatram da je to propust predsednika vlade. Boga mi je još jedna od tamnih mrlja u njegovom mandatu. Zato što je to za nas veoma važno pitanje. Na kraju krajeva, to je političko pitanje koje takođe utiče na kredibilitet jedne zemlje. Jer ne možete vi da zahladnite odnose sa jednom državom, diplomatske odnose, sa jednom državom sa kojom smo do sada uvek imali dobre odnose, mislim na Francusku. Neka me ispravi neki istoričar ako grešim, ali mislim da je ovo prvi put da su zahlađeni ti diplomatski odnosi, zato što francuska država, odnosno francuski sudovi, nisu udovoljili našem zahtevu za izručenje Ramuša Haradinaja. I to je bio razlog da mi, jel tako, zahladnimo po prvi put u istoriji diplomatske odnose. A kakav kredibilitet imamo mi onda sa pozicije da da nam je Francuska isporučila Ramuša Haradinaja, nadležan da podigne optužnicu, bio bi državni tužilac za ratne zločine, koje ova zemlja nema godinu i po dana. Je li to tačno? Znači, to je prosto urušavanje ugleda zemlje. Drugo što se tiče tužioca za ratne zločine, videla sam da je vlada još prošle godine u februaru usvojila nacionalnu strategiju za procesuiranje ratnih zločina. Ali se postavlja pitanje zašto to nije uradilo i tužilaštvo za ratne zločine. Prošlo je toliko vremena. Pazite, jedna od najnovijih vesti, evo na sajtu, jeste da je 6. aprila ponovo podignuta, odnosno podignuta je nova i proširena optužnica za slučaj ratnog zločina u vozu na putu ka Štrpcima prema 20 ljudi, znači ratni zločin koji je izvršen prema 20 ljudi. Taj zločin je izvršen 1993. godine, a mi 2017. evo 6. aprila nedavno tek ponovo podižemo tu optužnicu. Trebalo bi imati u vidu da zaista jeste protekom vremena, prošle su 24 godine, dokazi se teže nalaze, neki svedoci nisu ni živili, nisu u stanju da mogu. Dakle, interes ove zemlje, protivim se svim onim kolegama koji su bili za to da se ovo tužilaštvo i specijalni sud, ne. Interes ove zemlje je da državni tužilac za ratne zločine i sud za ratne zločine i dalje postoji. Jer je to jedini način da se suočimo sa prošlošću i da zaista postanemo pravednije društvo. Takođe bih spomenula, a u vezi sa ovim, da godinu i po dana vlada nije predložila čoveka koji će da bude tužilac za ratne zločine, da je taj DOS koji se tako često kritikuje i spominje kao nešto najgore što se desilo u ovoj zemlji. Ja sam recimo već tokom prošle sednice pominjala neke zakone gde je DOS podigao standard koji se danas ne ispunjavaju. Naprimer, govorila sam o zakonu o javnim nabavkama u pogledu suzbijanja korupcije da je usvojen za vreme DOS-a, pa o zakonu o radiodifuznoj agenciji da je tada naravno poboljšani su, stvoreni su uslovi za bolju slobodu, ostvarivanje slobode medija. Danas ću da kažem da je zakon, ovaj zakon usvojen, zakon o organizovanju i nadležnosti organa za procesuiranje ratnih zločina. Zapravo, taj zakon je donet 1. jula 2003. godine i državni tužilac za ratne zločine je izabran
u istom mesecu, znači 20. jula 2003. godine, i on je tu dužnost vršio do 31. decembra 2015. godine, od kada nemamo tu instituciju. Imamo, dakle, naravno, vršioca dužnosti, njegovog prvog zamenika koji ga menja i za kojeg, pravo da vam kažem, nije jasno kad je već čovek tu godinu i po dana, zašto se njemu nije ukazalo poverenje. On jeste predložen, ali je očigledno da je tu bio neki problem. Da li on nije opravdao zahteve ili koji su ispred njega bili, ili jeste, prosto smo trebalo da dobijemo neko objašnjenje. I na samom kraju, rekla bih još da onako, da bi trebalo da se potrudimo, svako od nas, da na neki način i mapira te probleme u pravosuđu. Čisto da pokažemo, da posjedujemo svest, da krećemo ka tim izazovima i da će svako na svoj način da pokuša da doprinese da ta situacija u našem pravosudnom sistemu bude bolje. Pa sam ja onda samo onako iz nekog i ličnog iskustva i mapirala neke probleme koje bi trebalo da ispravljamo u buduće. Prvi problem jeste ovo čemu sam govorila, negativna selekcija prilikom izbora sudija. Prosto ne može to da bude partijska i ne sme da bude, tek ta ćemo dobiti i na poboljšanju kvaliteta i na poboljšanju efikasnosti pravosuđa, jer to često dovodi i do nestručnosti. Prosto ta negativna selekcija, jel tako, dovede i do izbora nekih i nestručnih ljudi. Drugo, šta je jako pogubno, to je neodgovornost za loš rad. Ne funkcionišu disciplinski organi Visokog saveta sudstva. To je ono što je takođe problem. Retko se kad otvaraju pitanje odgovornosti nosilaca pravosudne funkcije. Da ne govorim koliko je zastarelih presuda do sada. Ko odgovara za to? A recimo odgovorne su sudije. Mislim, poznati su neki slučajevi, na primer slučaj Pahomije ili slučaj prebijenih od Poraša u Požarevcu, ali ima tih slučajeva ko zna koliko. Ne znamo ni koliko ih ima i ko je za to odgovoren. Dalje, sudije su prilično skoncentrisane na brojke. Da završe, su preopterećene, da završe što veći broj predmeta, to onda ide na štetu kvaliteta suđenja i pravde uopšte. Dalje, problem jeste stvarno i loša organizacija sudova, nedostatak prostora i tehničkih sredstava, neodgovoran odnos prema arhivi. To nikad niko nije spomenuo, a prosto i to je važno. To je važno za funkcionisanje pravosuđa, tako? Za praksu pravosudnu, za izgradnju svih tih institucija. Da ne govorim dalje, dugotrajni sporovi i tako dalje i tako dalje. Pa čak i kršenja, čak i donošenje zakona i mera koje se preduzimaju na taj način da na kraju predstavljaju kršenje prava građana, kao što je, na primer, zakon o izvršenju i obezbeđenju, gde je Ministarstvo pravde prelaznim odredbama ostavilo na volji sudovima da pojedinačno, znači imaju diskreciono ovlašćenje da primenjuju ta uputstva ili ne, da se ponašaju slobodno, što je dovelo do obustave velikog broja, stotine hiljada predmeta je obustavljeno zato što to prosto... Takođe, naravno, problem je i strah sudija da sude u predmetima gde je tužena Republika Srbija i možemo slobodno reći da nezavisnost nije postignuta i da moraju, tako sam već rekla, i sudije i tužioci, da mora da bude vidljivija njihova odgovornost. Njihove odgovornosti, verujte, nigde, apsolutno na nigde nije vidljiva. I bolje na to bi trebalo da utičemo kao parlament, a ne recimo na te puke izbore za koje niti smo pozvani, niti smo sposobni to da vršimo, a i kaže može samo benefit imati, mogu samo partije na vlasti
i niko drugi. Hvala.